Ta-da-da-dam! Očaj! I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I danas, kao što vidite po naslovu, i nakon dužeg vremena snimam hair hackove. Iskreno, jedva sam čekala i danas sam našla jedan hack, odnosno nešto što ćemo da isprobamo zajedno. I ja ću vam reći da li je uspešno ili ne i da li valja ili ne. Saznaćete sve, tačno o čemu se radi. Zapravo uporedit ću dve frizure. A to su frizure kada skinem riblje kosti, znači evo da kažem nosim ih već ja mislim 3 dana, možda i 2, nisam sigurna. I vidite već kako su skroz spale. Ali danas ćemo ih konačno skinuti i onda ćemo zajedno da odlučimo da li je bolja kosa kada skinemo riblje kosti, to jest da li je bolje ufrčkana ili kada uradimo ovaj moj hack od 12H. Isto su lakne u pitanju, naravno vi ćete odlučiti šta bolje izgleda. Ja neću da dužim, sada ću da skinem riblje kosti i onda ćemo vidimo kako moja kosa izgleda. Idemo! A da ne zaboravim, pre nego što skinem moje kikice, ja želim da uradim jedan TikTok video, odnosno duet, gde sam isto pre godinu dana snimila jedan video gde sam skinula kikice. Ja ću vam ga pustiti, evo sada ćemo da krenemo da snimamo, samo da ja namestim svoj kadar za snimanje. Moram ovako malo. Sad ću da promenim boju i da malo pojačam. Ne znam koju boju da stavim. Znači vidite, sad ću vam pokažem kako izgleda plava. Zapratite mi inače na TikToku, prešli smo 400.000, znači Brkić Nađa, već svi znaju. Ja sada krećem da snimam TikTok. Evo, upravo sam snimila TikTok, to jest još nije gotov, moram sada da raspletem kikice i da snimim nastavak TikToka. I krenuli smo. Jao, lepo će ovo sigurno da izgleda, samo ne znam koliko će dugo da stoji. Iskreno mislim da će za 2 sata da bude kao da nisam nimala kikice, ali vidjet ćemo. Vidite kako izgleda za sad, bilo bi fora da bude i ovako. Evo je jedna kikica, ona je raspletena. Nemam komentar na ovo, pogledajte. Ali samo mi smeta što ove šiške nisu ovako uvijene, ali vidjet ćemo što ćemo sa njima da uradimo. Uglavnom ovo izgleda za sada ovako. I ja ću pokušati to malo da namestim drugačije, ali krećemo da skidamo drugu kikicu. Da raspletemo ovu kikicu, drugu, odnosno riblju kost. Jao, očajno. Jao, majko. Idemo. Skroz sam se umrsila. Evo ga. Ta-da-da-dam. Očajno. Čekajte, moram ovako malo. Valjda će lepše da izgleda. Katastrofa! Dobro, mislim, nije toliko loša, ali tipa pogledajte ovako, lepo izgleda. Ili ovako kad se prebaci na jednu stranu, može da se napravi lepa frizura, ako se nešto tipa ovako zakači, zaveže. Tako da iskreno, ovo je odlično, lepo mi izgleda, mogu stvarno da kažem tako. Ali vidjet ćemo, uporedit ćemo ovo i sljedeću frizuru koju budem pravila. Za nju će mi trebati malo duže i malo više vremena, a vi ćete odlučiti u komentarima šta vam se više sviđa. I nastavljamo snimanje TikToka.
vam kažem da mi se jako sviđa kako mi je ispao TikTok, tako da svi odmah idite na moj TikTok profil, zapratite me ukoliko niste Brkić Nađa i pogledajte i lajkujte novi video koji ću da izbacim. Sada idem da operam kosu, vi dobro zapamtite ovu frizuru, ako je ne zapamtite imate je na TikToku, šalim se, tako da idem da operam kosu i onda prelazimo na sljedeći hair hack. Idemo! I ljudi, oprala sam kosu, malo sam je prosušila, inače kažem da je polumokra, evo možete da vidite, trenutno izgleda očajno, ali vidjet ćemo kako će ispasti sutra. Inače nisam vam rekla, danas pravimo lokne uz pomoć, verovali ili ne, čarapa. Ne znam, verovatno ste, sve su mi poispadale. Tako da ja se nadam da će ovo uspjeti. Inače vidjela sam ovaj hack na TikToku i danas ću ga zajedno s vama isprobati. Evo, možemo da krenemo konačno. Znači ovako, uzmete jedan pramen ovako i podelite ga na dva dela. Podelimo pramen na dva dela. Čarapa ide između. Jedan pramen ide u jednu stranu. Drugi pramen ide u drugu stranu. Onda, kako sad, ovaj ide ovamo. I onda ide u, dobro, onda je jednostavno. Kako sad? Ovo je mnogo komplikovano, ljudi. Evo ga, to je to. Ovako. Ne znam uopšte da li ja radim ovo dobro. Hop. Pregledamo ogledalo. Hop. Ovako. Onda hop. Jao, ljudi, ovo je katastrofa. Ne znam kako će ispasti. Jao, užas. Idemo dalje pa ćemo ovaj ponoviti na kraju. Idemo dalje. Ljudi, evo pogledajte, ja sam završila da vam pokažem kako je to ispalo. Iskreno bilo je naporno, ali dobro kada uvežbate onda sve lako ide. Tako da ja sad idem da spavam i onda vam se javljam ujutru da zajedno skinemo ovo i da vidimo kako je sve to ispalo. Laku noć! I dobro jutro ljudi, ustala sam pre 10 minuta kao što možete da vidite. Inače držim ove čarapice skoro 12 sati i jedva čekam da ih skinem. Tako da sad idem da se obučem, spremim i da konačno vidimo kako su ispale ove laknice. Idemo! I konačno je došao taj trenutak da skinemo ove čarapice, da vidimo kako su ispale laknice. Tako da krećemo. Vidimo kako je ispalo, ja iskreno jedva čekam. Ne znam. Dobro je ispala loknica. Čekajte da vam pokažem. Jeste, baš je dobro. Sad ćemo skinemo sve pa da vidimo kako je cijela kosa ispala. Evo pogledajte, ovo je jedna loknica. I krećemo. Sljedeća loknica. Evo ga. Ovo je mnogo zanimljivo. Baš dobro je ispadno. Pogledajte kako je ova ispala. Iskreno ja sam oduševljena. Ovo je stvarno odlično. Inače kasnije ću i šiškice da uvijem. Idemo na sljedeću. Znači ovako samo povučemo čarapu. Čarapa. Čekajte. Malo sam smotana. Evo ga. Idemo. Wow, ljudi, pogledajte, ovo je stvarno odlično. Evo da vam pokažem. Ovo je jedna strana, a sada krećemo na drugu stranu. Inače, zaboravila sam da vam kažem da sam jako udobno spavala sa ovim čarapicama. Evo je laknica. Iskreno ne znam, meni je ovo stvarno mnogo lepo. Poslije ću još da ih očešljam. I sjećate se onih slomčica kad sam pravila afro loknice, gdje je bukvalno bilo katastrofa, jedva sam spavala, ali su ispale stvarno ekstra. A ovo je, to jest nije mi ni najmanje smetalo. Idemo sljedeća. Pogledajte. Ne, stvarno mnogo dobro ispadnu loknice. I za kraj ova posljednja. Čekajte. Samo da je nađem. Evo ga. Idemo. Što neće? Nema šanse. Šta je ovo?
Čekajte, ako provučem možda čarapu u gore. I evo ga, odmrsila sam. Nije mi se uništila laknica, evo je. Tako da, ovo su laknice, kako su ispale da vam pokažem. Sad ću još da ih očešljam i uredim i da uvijem šiškice i onda da vam pokažem kako konačno izgleda moja frizura. I evo kako su konačno ispale laknice, ja sam uvila i šiške, da vam pokažem. Vi pišite u komentarima kako vam se sviđa i da li vam je lepše ispalo kada sam nosila riblje kosti ili kada sam uvijala ove lokne sa čarapicama. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. I obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa. I majice moja BBF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com na kom uskoro izlaze duksevi. Volim vas sve i vidimo se uskoro opet. Volim vas, ćao!